štedljiv, ali razvojni. Tako predlog budžeta za iduću godinu ocenjuje resorni ministar. Planirani BDP je 67 ili 68 milijardi evra. Ni od jedne investicije se neće odustati, a obezbeđen je novac i za energetsku stabilnost, kao i za povećanje plata i penzija, poručuje Mali. Mi ćemo sledeće godine, malo pre sam i rekao, imati prosečnu platu 720-730 evra, nikada veća plata nije bila u Srbiji. Prosečna penzija, s ovim porastom penzija, bit će već 310-320 evra takođe. Dakle, opet do kraja mandata, kao što smo i obećali, 1000 evra prosečna plata, 420-430 evra prosečna penzija. Srpska ekonomija se sa aktuelnom krizom nosi mnogo bolje nego daleko veće i razvijenije zemlje, kaže Mali. Dodajući da tržište rada funkcioniše dobro, da je stopa nezaposlenosti 8,9%, svi poreski prihodi rastu, a direktne strane investicije za prvih 10 meseci iznose preko 3 milijarde evra. Velika je borba da zima prođe bez većih posledica, kaže ministar. Mi imamo dovoljno gasa u našim skladištima i ovde i u Mađarskoj. Napravili smo još jedan ugovor sada za novembar da neke dodatne količine gasa dobavimo, tako da ovu zimu prezimimo na najbolji mogući način. Borimo se svaki dan i za struju. Stigla nam je jedna količina gasa već iz Indonezije. Gasa, izvinjam se, uglja. Tako da borba je, velika je borba, ali ono što je važno, važno je da ovu zimu prezimimo, da pokažemo koliko smo jaki. U poslednjih godinu dana cena struje na svetskom tržištu porasla je čak 10 puta, kaže Mali, dodajući da će država treću godinu za redom teret krize u najvećoj mogućoj meri preuzeti na sebe.